Ja. Njemu žao. Njemu žao. Ej. Gde? Pa ja se skutao. Teka, teka. Dajte sam, je to da se stavlja, da je da. Pa dvoje vam je da vidite sam. Jedan, dođi. Oh, da ga majstore skamba. Ja ću ga. Kroz dvoje ga da ga on ne pođe. Jedan, jedan, za jedan vidite. Samo gledajte. Ovo nije gdje nema. Teka ti dvoje. Ovo se ne imite. Dobar. Oba! Dobar su porna da ti dođe. Ha? O, nije ga brzo ne vrli. Ujeli. Ko ti došle? Ja nevam ko ti ide. Kjer se ovo ti došle? A, dobro. Ha? Evo, ti došle. Duže. Ček, će premo li kruga tovde? No je, gore. A, do tamo, pa, aha. Premo krug. Najverovatnije, gde je žok? Gde je? Idi. Ma kojem li da ja si pati? A, do kojde idiš? Pa kak se kura? Gde ti još ovio vrda? A, nema tura napred. Osigurajte to. Ajde, plokuj, plokuj. Ovo ti daj mikser do kura.